Ali vidiš, čovjek, brate, je otišao, kratki rođendanski live, otišao za rođendan buraz da ga ne proslavi. Pa vidite sad šta je čovjek uradio. Otišao je u drugu državu da ne mora da izvede na ručak za rođendan. Na jagode. Ali ovo je next level, te bra. Next level da je čovjek otišao u drugu državu, brate, ali realno. Šta misli da mora svadbu da pravi, brate, otišao bi ono na mesec. Će se na medeni mjesec. Za Mile šta piše, molim se? Šta piše Mile? Ha, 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 ha. Ne razumijem. Ma kod guh. Pobegao u drugu državu da ne mora da plati drugarima ručak. Mile? On je to smislio. Mile, ovo tvoja fora. I srećan nam bio, živeo, Pevajte! I srećan nam bio, živeo! Treba da ti dam poklon. A da ja o tom sećam. Tako je. A što nije poveo Liju na rođendan? Vrate, zamisli ono proslavi rođendan ono u Meku u igronici sa klovnom. Ti dao ime, pa tvoji seljaci su ti dali ime. I kao ono, svi dobiju Happy Meal, brate. Suši vatromet, čoveč. Smišli želju. Iščupao sam dlaku sebi. Smišli želju. Ja znam. Ja znam. Šta znaš? Pa ono što čekamo. Ma nije, ja ne želim to. On želi da Lija napuni 18. Stani. A misliš na ono što, ono? Da. Ne. Ne, šta? Na, to? Šta je to? Kao... Pa kao briše površinu, kuhinsku površinu. O, ma da. Ja bi ga. Ajde, može jedna druga. Da, opet. Da. Ljudi. Šta? Poklon, a? Ja mislim da mu je želja tera da Lija napuni 18, ono, da. Ne zove zašto mi je Airplay mod upaljen, jer koristim telefon za kameru. Mislio sam ne... Da, želja mu je zapravo da nikada ne napuni 18. Da zauvek ostane na 17,5. Tvoj život i da ga nosiš i da te prati i kad... Čekaj. Nemo šta je dobio? Čestitku posle čiti, prvo otvori. Dobro. Mislim da znaš šta će biti. Šta? Jer ono što si ti rekao da hoću da kupim nešto kao slično, ali je tematski za nešto bilo. Brate, šta je sa šiframa više? Pa ne možemo da ispratimo svemu! Znao sam. Okej. Ljudi, ja ovo moram sad da ga vidim. Puca mikrofon! Čekaj. Ajde malo brže, nestrpljivi smo. Okej, od ima isto nešto. Čekaj, je li ovo ono što je rekao da hoće, ali tematski? Ali da, ono znaš. Ali ono, znaš, ovo. Ono rukom, ono Evo, ja to radim. To. Što ovako debelo, majka? Zato što si zaslužio. Veliko ovo, čoveče, debelo. A u Kristu. Vele, Kajla. Ogromno, pa vidi ko Kristijan Golub. Lep. Šta je ovo zlato? Nemoj zezati. Lepka. Pa ne dobio si bižuteriju. Zlatni lančić, krst od mame i to ne bilo kakav. Pogledaj ti ovo, druž. Ne, double u četu te, bra. Ima ga. 21,33 grama. Veže biciklu. Lepi. Krst da veže biciklu, brat. Što najče ja hoću da kupim krst, brate, da nosim. Jel mislite da bih izneo ono neku krstaču, brate, ovde ovako da mi tozla visi oko zlata, znaš? Oko zlata, oko vrata. Oko zlata. Ja sam nevijel, idi zaspi, ajde molim. Gledaj. Gledaj ovde. Ne bi tebi stajalo. Šta piše, guh? Meni ne bi stajalo, de ne bi te, bro. Vidi vrat kakav mi je monstruozan te, bro. Ko je Ilians? De ne, buraz. Da evo na ovoj se vidi.
Hoćemo i na like da idem da kupujem krstaču, majke vam. Samo vidim da li će se vidi, jebote. Pa pročitaj. Neće fokusira. Kaže, zauvek uz tebe, mama. Rasplakaš. Pa ja sam se rasplakala. Ja sam juče rasplakala kad sam ga kupovala. To je bilo dobro. Ležiš na... Dobro, ali ovo je mač sa 2 oštrice. Šta? Zamisli ležiš na ribi, brate, ono, znaš, u zanosu, brate, ono, visi ti lanac, pogledaš, brate, ono, piše, uvek sam s tobom, mama. Šta pričaš ti? Jesi drogiraš, brate? Ništa, nešto ja ptica. Lik jede i još priča iz druge sobe, znači nerealno. Kako dobro stoji, mi dobro stoji. Prelepo, prelepo. A? Ja mi stvarno dobro stoji. Malo sam se ugojio, brate. A svi mi kažu... Ugojio si od 12 kila, bre, ja. Mam prelepo. Prelepo. Mamino. Top je. Divno, divno. A uzmi čestitku i čitaj. A nemoj, ćeš plakati. Neću ja. A ja? Nećeš. Si sigurna? Nećeš, pa šta? Pa šta? Znači, Ako hoću. budu i suze, to su suze radostice. Okej. I ja vam svima želim tako puno radosti i puno sreće svima. Ajde, ja. Au, neću. Ajde, molim te. Molim te, čitaj. Ali mama, ja ne znam da čitam. Pa naglas čitaj. Na glas. On plače. Daj, bre, pa nećeš, pa dajte. Pa naglas pročitaj! Svetu volim, ovo je moje sve na svetu. Sve. Ja se ne ježio, majke mi. Ti si normalan. Ajde. Ajde. Ja se ne ježio, majke. Da. A ne, brate, pa ne, buraz, ne. Pa moraš da vam pročitaš, brate. Pa neću da te tebra ovako, hoću da mi pročitaš. Čitaj naglas, ne umemo da čitamo, majmune. P, S, Srećan rođendan. PS. SR. To. Znaš ovo kao najglupnija čestitka za rođenik. On nije baš najgluplja, brate. Ima i glupnik, brate. Vidio sam ja glupe, da. Nije glupo uopšte, brate. Važno ti nam još ovaj poklon što sam tamo. A nije 29. juna. Postavili su mi cenu 2,80 eura čestitka. 2,80 eura čestitka. Dosta. Od mene dosta. Ovo neće. Da. To nije stvar. Evo ti ljubavi moje. I malo pre nije od 12 eura. Prvo. I onda kao na kraju ovo što nije vidio. Čekamo sve. Crvene papuče što je to W. Da. W, dobre su. Isto kao ne tvoje. Isto kao ne Ovo je gore nego da te riba ostavi na sinu, znaš? Šta mi trebaju nove? Da. Nove. W baka, šta je baka napisao? Nisam vidio. Donirao nešto, verovatno, stan. Jer čuo sam nešto da uzmem bacim dinar. A ja nemam setovane jake alertove ovde, meni je ovde sve drugačije. Ja sam bio stavljao oni stari linka. Ali idete ja za 2.500 dinara, razbijem u čaše! Slušaj, hvala puno. Za 2,5 soma dinara može, šta ćeš, buraz? Tekilu celo da popijamo, jebote, jel realno? Ovi kome donirao Milani. Kevu, srećan rođendan Guše. Baka je donirao 500 eura, meni nije svirala donacija uopšte. Bože! Hvala Bog da ne. Ja da se zahvaljujem u njegovo ime. Pročitaj naglas, ne umemo da čitamo, ajmo ne PSSR. Tako je. Okej, da čitam. Kaže ovako. Sine, srećan ti 28. rođendan. Poklanjam ti zlatan lančić sa priveskom krsta. Neka te taj krst uvek podsjeća, aha, teško mi je, da nisi sam i pado,
da nisi sam stavio jedan Ni on ne stol. bude čita, evo. Da kroz sve oluje radosti, uspone i padove, Lik Free imaš Fire-ovo svoju plakanje. majku koja te voli najviše i bezuslovno. Neka te ovaj poklon čuva, neka ti daje snagu i prati, kao što te moja ljubav prati svakog dana. U svakom dahu ili danu, šta ovdje piše. Kako mu dragati U glas. svakom danu, u svakoj molitvi, uvek ćeš u meni imati oslonac, dom i srce koje kucam samo za tebe. Sine, budi Ja uvek ću srećan, rasplakat. volite mama. Dabove, četo, I dabove. onda piše, Ovo je dabove, četo. i onda piše zauvek uz tebe, mama. Ja nisam. Pa jesam. Nema više. Davole, baš slatko, majke mi. Baš lepo. Bako, hvala puno na 500, ljubite brat. Sorry što je bila skraćena, što je skraćen alert. Nisam ih setupao, brate, u Streamlabsu, nešto sam bio menjao i ostalo mi je na ovom starom settingsu isto, ostali su mi stari alertovi, full. Nisam ni znao da mu je rođendan. Jel neko znao da mu je rođendan? Okej, da vidimo ovdje. A bilo još nešto, šta? Pa jes Keva izgleda. Crvene Nike papuče i imamo nova Boss kolekcija. Kakav debil. Kakav si ti kreter, mamu ti je. Redovnog stvarno treba spakovati negde, ovo je nebo. Šta je, brate? Brabu su stavili na majicu! Ovo je auto. Muki donire 10. Srednji burazeru i veliki pozdrav za majku, izgleda je 30. Ja, bože, smelje, majke mi, brate. Slaba para. Samo A, brate, redovni, stvarno si, dečko, bre.